Prva nedelja juna na produktnoj berzi u Novom Sadu prošla je u znaku veoma skromnog prometa. Prometovano je svega 200 tona robe, što predstavlja tek trećinu prošlonedeljnog prometa. Kao i količinski obim prometa, i ovonedeljni vrednosni obim beleži nedeljni pad, i to za 54,68%. Razlozi uglavnom leže u veoma slaboj tražnji, ali i u iščekivanju tržišnih učesnika, kada su u pitanju kako prinos novog roda pšenice, tako i njena cena. Za to vreme nije registrovan promet prošlonedeljnim rodom, iz prostog razloga što potencijalni prodavci još uvek ne nude stari rod po ceni koja bi bila interesantna za kupce. Približavanje žetve će svakako izjednačiti cenovne kotacije ponude i tražnje prošlonedeljne pšenice, ali ostaje da se vidi na kom cenovnom nivou će se tasevi izjednačiti. Za to vreme kukuruz je sredinom nedelje dostigao cenovni nivo od 17,60 dinara za kilogram, koliko je vredeo i tokom aprila meseca ove godine. Ova cena je za 2,62% viša nego prethodne nedelje. Mali obim trgovanja je između ostalog i posljedica disproporcija izvoznih cena u odnosu na domaće. Upravo je ovakvo povlačenje tražnje sa tržišta kukuruza dovelo do toga da pred kraj ove nedelje nisu prolazile ni prodajne kotacije po 15,80 dinara za kilogram bez PDV-a. Čini se da je tržište soje bilo najzanimljivije tokom nedelje za nama. Posle gotovo 3 meseca izrazite cenovne stabilnosti soje u zrnu, gde je cena varirala u veoma uskom cenovnom rasponu od 40 do 41 dinar za kilogram bez PDV-a, tokom protekle nedelje cena ovog proizvoda je pala ispod donje granice od 40 dinara za kilogram bez PDV-a, i to na nivo od 43,78 dinara, odnosno 39,89 dinara kilogram bez PDV-a. Razlozi su uglavnom vezani za solidne zalihe i samim tim dobru ponudu soje.